Mislim da kretanje rezultata govori da su oni imali apsolutnu kontrolu i igre i rezultata tokom cele utakmice. Mi smo bili svesni da dolazimo lideru koji je u ovoj utakmici, ali i u mnogim drugim utakmicama i rekao bih skoro svim utakmicama bio favorit. Što se tiče igre mog tima, mogu da kažem uprkos porazu da nisam nezadovoljan, mi imamo dosta i kadrovskih problema. Nismo došli s namerom u Požegu da pobedimo lidera. Došli smo s namerom da nateramo slogu da nas pobedi. Tražio sam od svojih igrača da ne pobedimo sami sebe i oni su to ispunili.